Pre dve decenije srpski padobranci postavili su svetski rekord. Grupa od 12 članova 2004. godine skočila je sa visine od 9205 metara bez kiseonika za let, što se grupno niko nikada nije usudio. Šta je taj skok značio nebeskim vidrama, kako ga se danas sećaju i kako se pripremaju za tradicionalnu manifestaciju Balkanski skok prijateljstva, pitamo goste dnevnika, generala Jelesija Radivojevića i padobranca Miodraga Kastratovića. Sa njima razgovara Nikolina Rakić. Nikolina, izvolite. Goco, hvala vama, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Maj mesec je zaista mesec velikih događaja za 63. padobransku. Balkanski skok prijateljstva počinje sutra. Evo na početku, je li sve spremno? Sve je spremno, pripremno, organizovano. Očekujemo goste. Nadamo se da će proteći sve kako treba i radujemo se tom susretu. Gledati u nebo, vremenski uslovi su važni za jednu ovakvu manifestaciju. Šta ako bude kiša, najavili su promenljivo? Pa imamo dovoljno dana. Znači, u sredu počinjemo sa pojedinačnim i tandem skokovima. Petak, subotu i nedelju je takmičenje u skoku na cilj. Znači, u tih pet dana ja mislim da ćemo imati dovoljno. A malo i da nas pogleda Bog što se tiče vremena i uslova za skakanje. I da se prođe kako treba, kao i prethodnih godina. Odakle sve stižu gosti? Iz 12 zemalja, iz bivših jugoslovenskih republika, iz Sjedinjenih Američkih Država, Australije, Mađarske, Austrije, Češke. Nadamo se da će oko 12 zemalja učestvovati. Koliko bi to bilo učesnika? Pa negde oko 100. I to jeste zapravo i ono što su pokazali prethodne godine, odlična prilika da se vide impresivni skokovi, ali pored toga i da se družite, razmenite iskustva, ali i prepričavate ono što je obeležilo padobranske karijere. Jedna takva situacija dogodila se pre dve decenije i vi ste akter, jedan od 12 članova, 12 veličanstvenih, kako su tada medije okarakterisali. Skok koji je oborio svetski rekord. Kako danas izgleda 20 godina kasnije? Kada gledam neutralno danas na tu priču, ne mogu da verim da smo to uradili, da budem iskren. Skočiti sa te visine u tim uslovima, naravno imali smo određene pripreme, velika podrška vojske, moram pomenuti generala Krgu da je kao načelnik generalštaba pomogao, podržao tu aktivnost. Borili smo se, sve tehničke pripreme smo završili, ali mnogi nisu verovali. I mi smo želeli da obeležimo taj događaj pre neki dan u mom rodnom selu gore kod Užica, da simbolično prikažemo da smo još uvek zajedno. Bili smo sa pilotima, padobranci, družili se. Jednostavno, to je jedna neponovljiva stvar. I obično kažu da je svaki skok priča za sebe. Taj je zaista bio neponovljiv u svakom smislu. Ali kakvu je priču onda ono srpskom padobranstvu? Pokazali smo, kad je ta vest otišla u etar, pokazali smo da smo savladali mnoge tehničke stvari. I avion otišao je negde oko 800 metara više gore, operacioni plafon. I sami mi koji smo skočili, ja sam bio prvi na rampi da iskočim dole, pritisak je 110 milibara, temperatura minus 57 stepeni. Probali smo nemoguće. Neko će reći da to favorizujemo malo, ali graniči se sa nemogućim. Felix Baumgartner je skočio sa 39 kilometara, ali imao je sve savršeno. Pripremu, organizaciju, instrumente. Mi smo probali bez kiseonika, bez instrumenta i uspeli smo. I ponosni smo na to i dok smo živi, ja lično, bit ću ponosan na taj skok. I sad pretpostavljam odgovor, ali moram da vas pitam, jer biste ponovili? Ja sam imao jednu ideju pre nego što sam završio karijeru u vojsci, da pokušam da oborim i rekord Felixa Baumgartnera u Kinu da odem, da skočim. Znači, video sam iskustva svoja, njegova, i imao sam nameru, međutim, zbog matematike odustao sam, pa ću sačekati neko bolje vreme. I mi govorimo o tome dve decenije, ali ono što je interesantno, jedna od priča, odnosno izreka koja je isplivala nakon toga, jeste, i hoću vas pitam za značenje. Samo padobranac zna zašto ptice peve i trava miriše. Ja to tajno neću da vam kažem. Znate ko će vam reći? Preškolci. Mi smo rekli da BSP počinje sutra, a ne počinje sutra, nego u stvari danas. Dok mi pričamo, deca iz preškolske ustanove, učići iz Borče su na Lisičem jarku, njih 70, a naši najveći ljubitelji, u stvari obožavaoci padobranaca, su deca i oni vam najbolje to mogu reći. A šta vi kažete ovako iskustvo? Šta to znači? Kako mi to možemo da razumemo? Možda se povežu dve stvari. Dok padamo, mi smo sa pticama, kad se prizemljimo, dole smo oko trave sa zemljom i tako dalje. Jedna veština, ja možda malo više favorizujem to zvanje padobranca, i padobrance najbolji su vojnici u svim zemljama sveta.
niko ne zameri drugi. Naravno, sve druge službe i poslovi su vrlo značajni, ali padobranac se svaki put susreće ostati, prekostati, sve zavisi od tog komada platna. I padobranci među sobom nemaju nacije. Ja nemam problem i bilo ko od nas da komunicira sa ljudima sa svake strane i u slučaju neke krize ili ne daj Bože rata, mi se razumemo i poštujemo se, dok druge strukture, možda sam malo ličan tu, ide sve svojim tokom. I vi ste i pomenuli, za padobranstvo je zaista potrebna jedna ozbiljna kondicija, a vi ste i pokazali u nedavno, pre nekoliko nedelja zapravo u Grčkoj je bio trijatlon i naši padobranci su tamo zaista se pozicionirali iznad očekivanja, tako ste rekli, makar nakon završetka takmičenja. Ja ću i reći da je pukovnik Kuzmanović osvojio prvo mesto, vi ste poneli bronzano odličije, kako je to izgledalo i se sad slegli u prvo mesto u pucanju. I prvo mesto u pucanju, tako je. Hvala, Kale. Znači, bilo je izvanredno. Bilo je izvanredno, mi smo primarno išli da se družimo. Pozvani smo dole od asocijacije grčkih padobranaca i specijalnih jedinica. Oni imaju specifično druženje, onda su kod nas. I otišli smo, ako bude uslova da takmičenje, takmičit ćemo se. Dođe smo, vide smo i pobedi smo. Skočili smo. Da, skočili smo. Kuzmanović je vrlo iskusan padobranac, ima preko 4.500-5.000 skokova i on je skočio brzo, ali jako su loši uslovi bili za skok. Nakon toga smo odlučili da trčimo zajedno sa rancom od 25 kg. Oružje, milju, 1600-1700 metara, tako koliko je bila mera, i gađanje. Ja sam u gađanju pobedio, međutim, zbog kompromisa sa braćom Grcima, rekli smo, ok, ja ću biti treći i tako dalje. Malo se šalim, ali definitivno je bilo izvanredno druženje. Pripremamo se da uspostavimo saradnju, pošto nemaju oni centralizovan ovaj savez i udruženje padobranaca i specijalnih jedinica kao kod nas. Otićemo za neki dan da se dogovorimo u julu na jednu aktivnost na Krit, da se družimo. I kako inače izgleda saradnja sa drugim zemljama? Evo, još to nam recite. Pa znate šta, mi taj problem nemamo, ali ja bih uzeo ovo malo vremena da naglasim da se zahvaljujemo ovoj vojsci, Ministarstvu odbrane Srbije, Ministarstvu unutrašnjih poslova Srbije, Ministarstvu omladine Srbije i Padobranskom klubu Feniks, jer bez toga mi ovu manifestaciju ne bismo mogli da organizujemo, a to je uslov da budemo dobri domaćini našim strancima, jer ja verujem da će ova manifestacija biti jedno ozbiljno sportsko takmičenje, između ostalog u budućnosti. I želimo vam puno uspeha i vedro nebo narednih dana. Hvala vam što ste bili gosti Dnevnika. Hvala vam. Hvala vam.